8:34, 20 stepeni u gradu, kažu meteorolozi, danas maksimalna dnevna tu do 30 stepeni ili oblačno, moguće je i kiša. Ova godina rekordna u Nišu, čini mi se da su tako bili neki podaci, rekordne po broju turista, kako domaćih, tako i stranih, ali Narodni muzej beleži rekordne posete, čini mi se, zahvaljujući pre svega tome što je arheološko nalazište Medijana otvoreno za posetioce nakon tako dugog niza godina i što, eto, konačno i Nišlije i svi oni koji dođu u naš grad imaju priliku da vide ovo nalazište, ali Narodni muzej Niš ne čini samo arheološko nalazište Medijana i o tome kakve su posete i Narodnom muzeju i kakvi su sadržaji u svim objektima Narodnog muzeja. Govorimo danas sa Željkom Anđelkovićem, višim kustosom Narodnog muzeja u Nišu. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Kao što rekao na početku, s obzirom da je Medijana otvorena i Narodni muzej beleži rekordnu posetu, pretpostavljam upravo zbog velikog broja posetilaca na Medijani. Tako je, tako je. Od 27. decembra, kada je prošla godina otvorena Medijana, mi zaista imamo veliki priliv, ajde kažemo, novih turista koji dolaze da pogledaju i Medijanu i evo za ovih prvih 8 meseci, dakle statistika je urađena sa 31.8. zadnji put, Medijanu je skoro 30.000 ljudi posjetilo, što je veliki zaista broj. A ukupna posjećenost za prvih 8 meseci Niškog muzeja negde skoro 90.000, bez par stotina ljudi, tako da ćemo mi svakako preći tu rekordnu 2019. godinu kada je bilo 105.000 posetilaca. Mi smo već sada, evo, do prve polovine septembra stigli već negde do 97.000, tako da je zaista rekordna godina pred nama, ne samo zbog Medijane, nego su prosto ljudi posle i lockdowna i svega što se dešavalo postali željni kulturi, željni nekih novih i drugačijih sadržaja i mi smo tu da im to pružimo. Upravo to, kada govorimo o tim, ajde, o tom lockdownu, o tim godinama korone, vanrednog stanja, zaključenosti, nedostupnosti institucija, posebno institucija kulture, ako je nešto bilo dobro u toj celoj priči, dobro je što nam je pokazalo da mi u Nišu zaista imamo toliko toga da ponudimo. Ranije je, čini mi se, pre korone bila priča šta je u ovom gradu se ništa ne dešava, ma ništa se ne dešava, pa se ništa ne dešava, a onda je došla korona, onda smo svi bili zaključani, onda i to što se, jeli, navodno ništa nije dešavalo, počelo toliko da nam nedostaje, onda smo tek postali svesni koliko zapravo sadržaja ima u Nišu. I evo i sami kažete, nakon otključavanja ili završetka tog tako nekog stanja koje nije bilo normalno ili je nazvano nekom novom normalnošću, niti je bila normalnost, niti Bože daj, odjednom su ljudi postali svesni toga da zaista puno toga ima ovaj grad da ponudi. Ili postali svesni toga da je sve moguće. Da jednom objavom vi možete da vam se promeni realnost. Pa, znate kako, mislim da je puno Nišlija u muzeju. Mislim, to je negdje i osnovna suština, ali muzej uvijek treba da bude identitet svog grada i svoje lokalne zajednice. I po tome, koliko ljudi dolazi, vidimo da dolazi oni koji su, ne znam, recimo sad je na Medijani, već dolazi ljudi koji su bili nekoliko puta, recimo za ovih nekoliko meseci, ili dovode svoje prijatelje ili dovode svoje rođake koji su došli sa strane. I to je veoma značajno. Dakle, oni sa ponosom pokazuju nešto što je deo njihovog grada, identitet njihovog grada. Puno je dece prošlo kroz Medijanu. Mi smo proslali poziv svim osnovnim i srednjim školama da kad god oni mogu da su deca dobrodošla. Dakle, od osnovnih do kraja četvrte godine srednjih škola, oni ulaze besplatno. Tako da je puno profesora došlo zaista sa decom. Pa onda za Medijanu taj svaki prvi četvrtak u mesecu koji je besplatan. Rado je što nije samo tada puno. Prosto postoje ljudi koji mogu da izdvoje novac, žele, dođu i pogledaju. Dakle, ne vode se samo tom materijalnom, prosto tom informacijom da je tog dana besplatno. Pritom smo mi svakog i pustili, što je jako važno. Dakle, Niški narodni muzej je institucija kulture ovog grada. Mi smo deo lokalne zajednice. Nikad se nije desilo da je neko došao i rekao, ali ja nemam dovoljno novca, a ja bih da vidim ili Medijanu, ili Ćele kulu, ili arheološku, ili šta god. Dakle, svuda su i uvek ljudi dobrodošli i mislim da sa radošću sada već idu sa te Medijane kad pokazuju da je nešto zaista urađeno na svetskom nivou. Ta prezentacija,
stalna nova postavka, taj stari muzej koji je otvoren na Vidovdan 1936. godine, sada sređen i zaista može apsolutno da parira bilo kom arheološkom nalazištu diljem sveta. Potpuno odgovorno to tvrdim. S druge strane, Ćele kule je nešto što je, kad ukucate Niš na Google, kad vidite šta treba vidjeti, uvek izlazi prvo Ćele kula. Dakle, ona je sad već skoro 50.000 posetilaca bilo samo za ovih prvih 8 meseci. Dakle, i dalje neprikosnovena po broju. Za Ćele kulu, da se razumemo, treba i manje vremena. Znate, nemaju svi dovoljno vremena da odu i do Medijane i do Logora ili da odu samo... To su ta dva objekta, Medijana i Logor, zahtevaju neko veće odsustvo sa, recimo, nekog puta koji planirate duže vreme za posetu. Kroz Ćele kulu se to brže prođe. Pa onda imate Logor, to je jedini sačuvani Logor iz Drugog svjetskog rata na području bivše Jugoslavije, takav kakav je bio u originalu. Kako je posećenost Logoru? Logor je negde sad, evo, za prvih 8 meseci, skoro 20, nešto manje od 20, mislim da je negde 17.000 otprilike bilo. Dobre, Logor je malo dislociran od centra grada, tako da su Logori ide namenski. Tu imamo isto puno, Logor je na itineriru svih školskih ekskurzija, tako da imamo puno dece koje dolazi, koji slušaju šta se dogodilo, šta ne bi nikako smeli da dozvolimo da se da ponovo tinja u ljudima. I dobra je posjećenost. Arheološka sala, recimo, za one ljubitelje baš arheologije, uopšte tog pokretnog kulturnog nasljeđa, da vi vidite kako je Niš i okolina, čime su sve bili bogati u prošlosti. I ponovo vezano negde za omladinu, ali i za ove starije koje, jer se to već pretvara u jednu književnu galeriju, to je postavka Stevan Sremac Branko Miljković. Eto, to je besplatna, recimo. Tamo ne postoji ulaznica. Dakle, tamo isto zanimljivo prosto podsjetiti se šta su sve Miljković i Sremac učinili za Niš. Jedan rođeni Nišlje, jedan nije, ali je tako divno pisao Nišu da zaista taj legat koji mi imamo i ta postavka je najmanje što su Nišljeva da mogle da urade za njega. I onda konačno galerija Sinagoga, gde su povremene izložbe, dakle za gostujuće ili za naše izložbe. Upravo je sada jedna izložba posvećena čuvenom niškom slikaru Simi Čemerikiću. Ovo je retrospektivna izložba. Sad, pa ko zna da li će ikada više biti 50 godina od njegove smrti, zato što je veliki deo predmeta, odnosno umetničkih dela, zapravo zaostavština porodice Čemerikić. Nešto malo imamo mi u našem fondu, tako da evo pozivam sve Nišlije, izložba će biti do 28. septembra, da dođu do galerije Sinagoga. Ona radi od 10 do 17 sati, vikendom od 10 do 15, ponedeljak je naravno neradan dan za muzeje kada su u pitanju. Posete da dođu i da pogledaju. Posebno interesantno, recimo u četvrtak od 12 sati, naša istoričarka umetnosti, muzejska savjetnica Mara Makarić, koja je autorka postavke, imaće stručno vođenje. Tako da ćete i sa njom moći da prodiskutujete, da čujete neke zanimljive priče, da vam se malo objasne ti akvareli, da vam se objasne neki potezi kičicom i tako dalje i tako dalje. Jako je lepo i lepo je da taj omaž jednom velikom niškom umetniku prosto ostane u sećanju nekih generacija koje će možda učiti o njemu. Možda će samo čuti, možda će želeti da istražuju. Jer prosto obrazovani ljudi bi trebalo da se zaista bave i kulturom. Da, evo, kada ste pominjali evo, objekte Narodnog muzeja, pa sada od Medijane, Ćele kule, Logora na Crvenom krstu, evo sinagoge, negde ove godine se obeležava i tri veka Niške tvrđave. Mi stalno govorimo da je Niš... Mislim, govorimo, ali ne znam koliko smo svesni toga. Kada govorimo o Nišu kao raskrsnici svetova, puteva, kultura, naroda, istorije, svega, jako veliki broj Nišlija ne poznaje svoj grad dovoljno. Evo sad ste rekli da je Nišlije sve češće dolaze u muzeje i da je dobar deo posetilaca su u Medijani baš Nišlije. Ali imali smo dugi niz godina, čini mi se, situaciju da mnogo Nišlija nikada nije otišlo u Ćele kulu. Do Ćele kule, nikad nije odvelo svoju decu do Logora. Mislim da je sad, da su tu malo i mediji na susreću u dobrom smislu doprinali. Sad je nekako popularno da kažete, popularno, zanimljivo je reći, napomenute, bio sam do Medijane, tamo je ovako, tamo, na osnovu razumovu, nemam pojma nikada, nisam čuo, nisam vidio. Mislim da je važno da upoznajemo identitet svog grada. Koliko je Nišlija ikada ušlo u katoličku crkvu u Nišu? Ili koliko je Nišlija ikada ušlo u džamiju u Nišu? Da vidi tu različitost i to lepotu. To su ljudi među nama koji žive sa nama, koji svoju različitost neguju sa Nišlijama koji su de facto većina pravoslavne veroispovesti. Koliko njih zna gde je sinagoga, osim što je galerija. Tamo postoji osnovna informacija kad je podignuta. Znamo li nešto o jevrejskoj zajednici u Nišu?
To su sve ljudi koji su zaista ovaj grad obogatili. Ako kažete da je Niš raskrsnica kulture, na raskrsnici putevi i tako dalje, koja kultura? Ajmo da vidimo tu različitost. To različito kulturno nasljeđe je nešto što obogaćuje. Znate, nema puno gradova ni u Srbiji, džamiju u centru grada. Ona ne treba da bude povod za bilo kakvu netoleranciju, nego povod za lepotu, da vide da su tu bili Turci toliko i toliko godina. Da su ostavili to kulturno nasljeđe koje je značajno. To je prosto identitet grada, kao i ta katolička crkva, kao naravno i sinagoga. U katoličkoj crkvi s vremena na vreme su i oni mali koncerti, prosto njen kapacitet nije veliki. Zašto ne otići? Zašto ne zakucati na vrata? Videti različitost. Ona je hodočastička crkva, između ostalog, jer je deo častnog krsta za 2013. bio donet iz Milana, jedna čestica mala. Dakle, treba upoznavati. Ali da bismo bili spremni za upoznavanje drugih kultura i različitosti, negde moramo upoznavati sopstvenu. Mislim, moralo bi, to je to meni negde osnova i baza. Mi jako volimo sad da pričamo o tome i stalno govorimo Niš je carski grad, ali šta to zapravo znači, to je već neka druga priča. I nekako, mnogo smo, stalno mogu da se pronađu opravdanja. Mi smo, eto, sticajem okolnosti tu gde smo, na Balkanu, stalno su ovde se dešavale neke strašne stvari, stalno je ovde bilo nekih ratova, lomova ovakvih i onakvih. I onda kao, to nam dođe kao normalno, naša ratnička prošlost. Ali to su samo opšta mesta. Ja tu uopšte ne verujem. Ja u svom komšiluku imam ljude koji su, mislim, uopšte brojimo krvna zrnca i pričamo o tome, ali evo reći ću, nisu Srbi, nebitno šta su. Nisam pričala o tome. Ne, ali hoću da vam kažem, dakle, oni već imaju kroz, ja sam s tim ljudima odrastao, imaju neke drugačije dete i neke drugačije običaje. Dakle, svako kroz svoju ulicu ili ulicu ispod svoje ulice može pronaći nešto što je malo drugačije od njega. Jasno, jasno, ali ja nisam pričala o tome. Tako da nema izuzetka, možete da upoznajete. Upoznavanje, da, sopstvene kulture, ali tu sopstvenu kulturu ne čini samo pravoslavna zajednica. Tako je, upravo to kažem, vi imate u svom komšiluku verovatno puno ljudi koji su konačno ateisti, na primjer. Naravno. I oni već imaju neke drugačije običaje u vezi sa praznicima za koji su nas, kod nas, svetinja. Dakle, svako može, ne mislim da mogu ratovi uopšte to balkansko područje da bude bilo kakav izgovor, ono je zapravo poziv i motiv da se upoznamo. Da konačno ne bi dolazilo do sukoba, jer je vrlo jednostavno shvatiti da neko drugačije, ili bi trebalo biti jednostavno da neko drugačije misli. Da. Popularizacija, evo rekli ste, postala je, na sreću je postalo vrlo popularno govoriti. Bio sam u muzeju, bila sam i videla ovo ono, ali popularizaciji muzeja je i tekako doprinala, čini mi se, manifestacija Noć muzeja. Jer je nekako valjda pod velom mističnosti, pod velom, odjednom je postalo jako interesantno i mladima i starijima da u toku noći prošetaju do objekata Narodnog muzeja. Jeste, to je uvek maja, 18. maja je Međunarodni dan muzeja, tada se slavi Evropska noć muzeja i lepo je proći na jedan drugačiji način. Čak i da je samo otvoreno u to vreme, činjenica da idete negde u 9-10 uveče da odlazite do muzeja, već negde uzbudljiva. Pa se onda ode da neko piće posle toga, pa se malo prosto pripremite, možda malo drugačiju garderobu, malo svečaniju i lepo je da prohodate. I verujem da će se na tome, da će se na toj popularizaciji tek raditi. Recimo, ja vidim po društvenim mrežama, mi imamo naš Facebook, Narodni muzej Niš, zvanična strana, otvorili smo skoro i Instagram. Pre svega na tom Facebooku imamo jako dobru interakciju sa ljudima koji pitaju u vezi sa radnim vremenom, jer ne žele da odu do sajta ili im je lakše da pitaju direktnoj komunikaciji. Recimo, koleginica Ivana Gruden Milentivić, koja radi kod nas sve igraonice, imali smo radionice i za stariju populaciju, zaista je puno. To je celog leta bilo na Medijani i puno, puno dece dolazi i direktno se javlja putem Facebooka. Radionice su besplatne, u mnogim muzejima nisu. To bude nekad simbolično, 50 ili 100 dinara, ali mi smo namerno stavili da bude besplatno, da Medijane treba doći, dakle, ili autobusom ili kolima. I deca su uživala. Dakle, igrala su se kroz priču o rimskom nasleđu, upoznavala sa Konstantinom Velikim i onda smo imali neke društvene igre za njih. Kad ih dovedu roditelji, prvo sa roditeljima se prođe Medijana na jedan način, sa decom se prođe Medijana na drugi način i onda vidite zapravo koliko je to obostrana korist. Dakle, ulaganje u obrazovanje je nešto što je
dug proces i što u nekom dužem vremenskom periodu daje ozbiljne rezultate. Ili bi trebalo da da? E sad, novo vreme, digitalno doba, nudi neke nove mogućnosti. Sijaset novih mogućnosti, ali naravno kada govorimo o ovoj temi, imali smo priliku da u toku tog lockdowna, kako rekao ste, imamo mogućnost virtualnog obilaska izložbi, odlaska na virtualne neke ture, pa koncerte, pa sada i u tvrđavi virtualni obilazak tvrđave. Da li se plašite da će možda taj virtualni svet, ti virtualni obilasci zameniti klasične obilaske muzeja, ne? Ne mislim da je to uopšte moguće. Te virtualne sećanja na neke izložbe ili na neke koncerte mogu da pomognu našem pamćenju da prosto negde sačuvamo i sobstvene emocije u vezi sa nekim događajima. Kad vi nešto ne vidite lično, ja ne verujem da je moguće bilo kakvo uzbuđenje time što ste videli na televiziji ili na laptopu ili gde god. Ili potpuni doživljaj toga. Da, pa prosto ljudi ne idu u muzej da bi videli predmet. Danas ako izguglate, svi predmeti sveta su snimljeni. Ne ono što je sada otkupano, ali sve drugo je snimljeno. Vidite po doživljaju. A taj doživljaj je vezan između ostalog i sa vašim raspoloženjem. Taj doživljaj je između ostalog vezan sa tim da ste danas otišli, da ste se lepo obukli i tako ste srećni, otišli do muzeja ili do neke pozorišne predstave, onda otišli na piće pa videli kolegu kog niste videli 100 godina, niste se možda zaljubili ili šta god. Isključivo odlazak iz sopstvene komocije iz neke zone svog komfora pruža tu mogućnost kompletnog doživljaja. Tako da je, pazite, pozorište opstalo preko 2000 godina. Nijedna virtualna predstava neće zameniti živ odnos glumca i publike, a tako neće nijedna virtualna izložba moći da zameni vaš lični doživljaj kad odete do muzeja. Koliko ćete vi puta drugačije sagledati medijanu ili ćele kulu? Koliko će taj vodič na medijani ili na ćele kuli drugačije vam ispričati ili vam prosto nešto apostrofirati pa će vas da zainteresuje da pročitate nešto više, da ga pitate, možda neće znati, možda će znati, ali imat ćete interakciju. Ljudi su društvena bića. Ako nam je nešto smetalo za vreme tog zaključavanja, sve vreme, to je što nismo imali kontakte. Pa radimo na njima. Nema potrebe da sad mi ukucamo medijane i da je sad lepo. Imamo mi na našem sajtu kompletne virtualne ture narodnimuzej.rs. Imate kompletno snimljeno sve postavke. Od kada to imamo, nije se smanjio. Šta više, mislim da raste broj ljudi koji su zainteresni da vide to uživo. Uživo, da. Možda ljudi uđu, pogledaju, pa onda dobiju želju. Tako je, zato što je tu moguće doći. Mi ne možete rešiti, idem danas za New York. Da vidim tamo Broadway ili da odem do galerije i muzeja, ali možete kroz Srbiju ili kroz ništa jednostavno, konačno, izvodljivo. Što se tiče Narodnog muzeja i ove godine, do kraja godine, ali se planira još nešto? Da, pa evo, mi smo ove godine napunili 90 godina i uvek kažem sjajno se držimo za nekog koji ima 90 godina, to izgleda onako pucka smo. Da se malo našalim, mi ćemo imati sad početkom oktobra, 3. se otvara izložba koju smo zajedno uradili, koju ćemo zajedno realizovati sa Fakultetom umetnosti Univerzitetu u Nišu. Njihov je godina jubileja, 15 godina, tako da ćemo to raditi sa Departmanom za likovne umetnosti i krajem godine će biti, već negde u drugoj polovini novembra, bit će izložba iz etnološke zbirke. Obzirom da mi nemamo stalnu etnološku postavku, kolege Milica Karapandžić i Vladan Radisavljević rade postavku, da se onako malo, bit će to jedna postavka koja zapravo će govoriti o otvorenom depovu, eto da tako kažem. Dakle, sve blago koje mi imamo u etnološkoj zbirci, na jedan vrlo zanimljiv način, radi se sa dizajnerkom, će biti predstavljeno da ljudi vide zapravo bogatu etnološku prošlost Niša, da vide stvari i predmete koji su prepoznatljivi i one koji nisu, čak ni za generaciju 45+, ili se jedva sećaju nekih predmeta, tako da eto, to su nam dve izložbe do kraja godine u sinagogi, jedna upravo u toku i naše stalne postavke. Muzej mora da ima stalnu postavku, prosto to je oličenje muzeja. Ona se ne menja svake godine ili svaki drugi, to se radi. Na 10-15 godina dodaju se neki predmeti, malo drugačije napiše neka priča ili se eventualno dođe do nekog novog otkrića itd. Da li se prave planovi već za sledeću godinu? Da, oni će biti jasni negde već za jedno mesec dana. Mi smo pravili svi kao kustosi neke svoje ideje, pa sad to ide već direktorke, pa onda zajednička diskusija, pa upravni odbor, ali bit će, mislim.
prosto Niški narodni muzej ima preko 40.000 predmeta i zaista imamo čime i da se ponosimo i šta da predstavimo. Uvijek je samo pitanje trenutka kako ćemo nešto realizovati u smislu kako predstaviti, šta je cilj, do koje publike dopreti i tako dalje. Evo recimo ova izložba, kažem, koja je sada u toku, je još jednom pozivom gledalce, dakle u četvrtak u 12 sati, stručno vođenje kroz izložbu Sima Čemirikić, zapravo veliki omaž jednom velikom Nišli. I eto, to je ono gde treba, ono što su išle one kampanje, podrži lokalno. To jeste lokalna priča. Koliko mi zapravo znamo o velikim ljudima koji su živjeli u Nišu, radili u Nišu, rođeni u Nišu. Evo, skoro su bili gosti iz Banja Luke. Govorilo se, u stvari sada, kad je bio dan nacionalne zastave, pa su dolazili gosti iz Banja Luke u Oficirskom domu i organizaciji Studentskog kulturnog centra bila organizovana promocija knjige Ban Milosavljeviću, Svetislavu Tisi Milosavljeviću. I sad, ono što je meni bilo frapantno, pošto je prošle godine Studentski kulturni centar uradio film Ban Perikle, ministar Ban Perikle, film počinje anketom među Nišlijama, ko je bio Svetislav Tisa Milosavljević, gde niko od anketiranih ne zna. Nastavlja se anketom u Banja Luci. Naravno, on je svoju karijeru i ono sve što je uradio, uradio za Banja Luku, odnosno u Banja Luci tada, ali oni svi znaju. Svetislav Tisa Milosavljević je samo jedan od ljudi koji su ponikli iz ovog grada, napravili možda, ne možda, bar on konkretno, velike stvari, ne u ovom gradu, ali u ovoj zemlji i u onoj tada koja je postojala, a Nišlije o njemu ne znaju. Ali se možda... A nije jedini, hoću da kažem. Evo i sada kad ste govorili o Čemirikiću. Znači, prosto... Evo vi da prođete kroz grad i da pitate ljude mlađe od 45 godina ko su Mima i Bane Janković. Apsolutno niko ne bi. Ili 99,9% ljudi ne bi znalo ko su Mima i Bane. Da, ne, idemo čak toliko u prošlost. Da, evo oni su Mima živan. Da pitate ko je Mima Vuković-Kurić. Isto pitanje koliko je ona, Bogu hvala, živa. Ne bi znali da je to jedna od prve akademske obrazovane glumice Niša. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, znate o onima koji su televizijski prisutni. Dakle, naravno da je velika Rada Savićević, naravno da je veliki Žika Milenković i tako dalje, ali prosto oni su veliki deo pritom svoje karijere napravili u Beogradu. Jedan je iz Niša, druga gospođa Savićević nije ni bila iz Niša. Dakle, oni su bili tu u pozorištu, ali suštinski nisu Nišlije. Negovanje tog lokalnog kulturnog nasleđa je jako bitno. Uopšte, sećanje na velike ljude koji su Niš činili značajnim gradom i ondašnjoj Jugoslaviji i danas. Prosto sećanje na njihove radove, na sve ono što su oni... I u svim Jugoslavijama, prethodnim ili Srbije. Da, tako i prosto sećanje na sve ono što su oni uradili je jako važno. Naravno da, mislim, ne možete vi pričati o Medijani Ćelekuli, to je nešto što je svetski poznato i manje ili više za određenu kategoriju ljudi, ali je važno da pamtimo te ljude što ste vi rekli, da se zna ko su, da to radi i obrazovni sistem, da konačno mi kao roditelji radimo sa svojom decom, da znaju, da prođu, da identifikuju nešto, da prosto im se objasni, evo gledam sad na ekranu ko su oslobodioci Niša, da ovo nije Kralj Milan na novom spomeniku, da ko je autor tog spomenika, zašto je on značan, da njegovi skulpture imaju po starom groblju u Nišu itd. Jasno, to je negde zaista velika obaveza i zajednička obaveza svih nas, čini mi se. Dakle, i radnika u kulturi, i medijskih radnika, i radnika u prosveti, i na kraju svakog od nas ponaosob. Kao roditelja. Tako je, upravo da, mislim, prosto nekako svoje postojanje učinite sadržajnim, ne samo da se jede i spava i da se čeka sledeći dan. I taj odlazak na posao ko radi, koji je neminovan i to sad uradite, to što morate, nego da prosto duh izvedete u šetnju. Izvedete ga tako u šetnju što ćete otići do pozorišta, do bioskopa, do muzeja, prohodati ulicama grada i videti, ne znam, piše ulica tog i tog, Stojana Andrića, na primjer, pa se počete da googlate ko je bio Stojana Andrića. Prosto da naučite da to bi jedan niški kompozitor i jedan od osnivača Simfonijskog orkestra Niša. Hvala vam, Željko, puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Vidjet ćemo se... Prvom narednom prilikom. Prvom narednom prilikom. Koliko je? 8:58. Naš vlada je na terenu da čujemo kakvo nas to vreme danas očekuje. Vlado, dobro jutro.